samo si tako odlučio da me ostaviš? E pa ne, nećeš to dočekati. U kom smislu? Imam kompromitujuće dokaze na ovom telefonu, na tebe i tvoje prijatelje, sećaš se? Jel to ono gdje imitiramo direktora koledža? Da, upravo to. Sutra ću otneti ovaj video direktoru i svi ćete biti izbačeni. Okej, kako da sprečimo ovaj video da ne stigne do direktora? To je pravo pitanje, pa da direktor ne vidi ovaj video, jednostavno moraš da nastaviš da izlaziš sa mnom. Hajde da koristimo ovo pakovanje i ovdje imamo prahu, močimo, pojedemo i oni eksplodiraju u ustima i sve vam je oprošteno, pratioci. O, ćao ljudi, zar niste na koledžu? Danas smo u drugoj smeni. Razumem. A ja imam za vas jednu vest. Nadam se da je dobra. Naravno. Čekaj, nemoj da kažeš, pokušat ću da pogodim. Ispravio si sve ocene za semestar? To bi bilo lepo, ali ne. Onda su nas pozvali na žurku. Opet promašaj. Okej, onda posljednji pokušaj. Ti si kupio sebi novi iPhone? Ne, još bolje. Pa reci. Izlazim sa Leonom. Šta? Arči, jesi li ozbiljan? Molim te, reci da se šališ. Pa da, ozbiljan sam. Zašto tako reagujete? Zato što je Leona najtoksičnija osoba na našem koledžu. Da, ona je prosto nepodnošljiva. Ma hajde ljudi, šta vam je? Sasvim je okej. Toliko dugo sam sanjao da budem sa njom. I sada je pristala. Pa ona je skoro bila sa drugim momkom, držala ga je za ruku. Pa da, ali raskinuli su. Naravno, ko bi je izdržao? Vi je jednostavno ne poznate dobro. Inače, uskoro bi trebao da stigne. Tako, Flora, stavi čaj da se kuva. Gde da dođe? U goste. Možda biste trebali da sedite i sami napravite romantičnu atmosferu. Da, čak i ja ćemo se prošetati. Ne, već sam rekao Leoni da će je upoznati sa svojim prijateljima. Zato požuri, iskuvaj čaj. Pa sve je gotovo. Gde ti je ta Leona? O, evo je ona. Pa ti stvarno živiš daleko, na samom kraju grada. Kako uopšte živiš u ovoj zabiti? To je normalno. Naš kraj se inače smatra elitnim. Ako imate asfaltirane ulice, to ne znači da je kraj elitni. Pomozi mi da skinem jaknu. Pa, hajde vodi me kod svojih prijatelja. Pa, da, idemo. Ljudi, upoznajte se, ovo je moja devojka Leona. Flora. Čak. Drago mi je da vas upoznam. Dakle, hoćemo li piti čaj? Da, hajde. Vidiš, Leona, čekali smo te, posluži se keksom. Ne, hvala, ne jedem ugljene hidrate i šećer. I vama ne savjetujem. Posebno tebi, Flora. Kako misliš? Otkriću ti tajnu, momci ne vole devojke sa viškom kilograma. A koliko vidim, ti si sklona tome. Čak, molim te, pojedi ovo. A dobro, nećeš keks, popi čaj. Arči, zaboga! Šta si to uradio? Upropastio si mi novi džemper. Leona, izvini, molim te, nisam namerno. Nisi namerno. Da li su ti ruke izrasle na pogrešno mesto? Kako ću se sada vratiti kući? Možda ti Flora da nešto od svojih stvari. Da, naravno, rado ću ti dati svoju majicu. Hajde. Pa, jesi li vidio kako priča s tobom? Misliš da se normalno ponaša? Pa da, šta ima loše u tome? Ona je tako lepa. Kažu da je ljubav slepa. Zašto si me dovela u ostavu? Ovo nije ostava, ovo je gostinska soba. Jasno.
Eto, to je sve što imam. Bože, čini mi se da je neko umro u ovome. A šta je ovo? Glad je prešla preko nje pre 1.000.000 godina. A šta je ovo? Potpuno je cringe. Jesi li to uzela od svoje bake? Izvini, ne mogu ti pomoći. Sama ću sebi nešto izabrati. Hej, gdje si krenula? Je li ovo tvoja omiljena majica? Da. Aha. Pa kako ti se sviđa? Šta si tu uradila? To je bila moja omiljena majica. Reci hvala što sam je poboljšala. Sada se ova majica može nekako nositi. Kako mi je dosadio ovaj engleski, već ne osjećam leđa. Ajde čak, potrudi se. Projekat se neće sam napraviti. Usput, skoro sam završio svoj deo. A tvoja devojka, hoće li nam pomoći? Da, rekla da će uskoro doći, ima neki važan razgovor sa drugaricom. Razumem. Evo i mene. Odlično. Tvoj je 12. pasus, možeš da kreneš. Zapravo još sam zauzeta. Archie, možeš li mi dati tvoj telefon? Moj se ispraznio, još se nisam dogovorila sa drugaricom. Da, naravno. Evo, izvoli. Ne razumem. Šta je tamo? Ko je Lejla i zašto ti piše? A, Lejla, to je administrator teretane. Svakog mjeseca me podsjeća da obnovim članstvo. Razumem. Šta radiš? Zašto si je blokirala? Šta ti ona piše? To mi se ne sviđa. Ali to je poslovno. Pa šta? Evo, uzmi. Hej, hoćeš li ti raditi projekat iz engleskog? Mislim da je to retoričko pitanje. Hoće li sada i moje društvene mreže kontrolisati? Pa to se moglo i očekivati. Planiraš li ti nešto da uradiš povodom toga? Pa pokušat ću da razgovaram sa njom. Trebaš je ostaviti, a ne pričati sa njom. Da je ostavi. Naravno, čemu takva devojka ako donosi samo probleme? Ne, neću je ostaviti. Ne mogu to da uradim. Osim toga, mi se volimo. Jasno, onda je samo trpi. I uradi projekat umjesto nje. Vidim da ni domaći ne planira da uradi. Idemo čak. Ljudi, čao. Zamislite, jedan momak sa fakulteta mi je pisao. I šta hoće? Hoće da me pozove na dejt, ispada da mu se sviđam, zamisli. Pa daj da vidimo kakav je. Evo. Pa onako, nije za svakoga i mislim da je i meni pisao ranije. Muvao me je. I šta sa tim, to je bilo ranije. I stvarno ćeš izaći sa njim na dejt? Pa da. A šta je tu čudno? Šokiraš me. Leona, ostavi Floru na miru, neka izlazi sa kim hoće. Pa meni je sve jedno. Ljudi, prestanite da pričate o privatnim stvarima, hajde igramo Twister. O, hajde, odavno ga nismo igrali. Da, Twister, možemo da igramo. Twister, vi ste ozbiljni? Pa to je više dosadilo, mislila sam da ste se svi zasitili od toga. Pa šta, zabavno je. Ne znam kome je zabavno, ali meni to uopšte nije zanimljivo. U redu, šta bi ti igrala? Pa, na primer, Monopol. Tu bar nešto razmišljaš. Okej, hajde onda Monopol. A ja neću da igram to. I uopšte, to nije fair. Zašto svi moramo da radimo šta Leona hoće? Zašto je ona tako posebna? Ako nećete, nemojte da igrate. Svejedno mi je, samo vi vičite. Ljudi, jeste normalni? Zašto ste uvredili Leonu? Nismo je ni pipnuli. Samo se iznervirala, zato što nećemo da radimo to što ona kaže. Nisam ovo očekivao od vas. Leona, čekaj! Kakav glupan. Slažem se, totalni idiot. Hvala. Ljudi,
Pogledajte šta imam. Šta je to? To su karte za koncert. Ozbiljno, uspeo si da ih nabaviš? Ma daj, prestanite da perete sudove i brzo se spremite. Već sam rekao Leoni, ona se već sprema. Kakva divna vest. Ne razumem. Gde je moj Figaro? Ostavila sam ga ovdje. Čudno. Leona, da li si vidjela moje Figaro? O. Leona, da li si ti uopšte normalna? Flora, zašto se dereš? Uzela si moj Figaro bez pitanja. Pa šta? Kakav problem? Uostalom, tvoj je baš jeftin. Nadam se da mi kosa neće otpasti. Jeftin je, kažeš? Hej, šta to radiš? Izvini, sada ću jako vrđati svoju kosu tim jeftinim Figarom. Hej, drugu stranu kose nisam ni uvijala. To nije moj problem. A tako? O ne. Malter je počeo da otpada. Gdje su Kitty i Leona? Dogovorili smo se da krenemo u 5. Kao da ne znaš koliko se devojke spremaju. Koliko godin vremena daš, one će opet zakasniti. Šokirana sam. Ovo je prosto užas. Leona, šta se dogodilo? Šta se dogodilo? Pogledaj me. Flora mi nije dala da završim svoju frizuru. I kako će sada izaći napolje? Frizura ti je skroz okej, a simetrija je sada u modi. Aha, znači tako. Onda ja nigde ni ne idem. Ma daj, Leona. Rekla sam ne. Idem da operem kosu. Spremna sam, možemo da krenemo. Izgleda da ne idemo nigde. Zašto? Jer si pokvarila Leoninu frizuru. Ja sam je pokvarila, pa samo sam je dotakla prstima. Uostalom, ona mi je uzela Figaro i to bez pitanja, da znaš. Uopšte nije fair. Mogu si da čekaš 5 minuta, ništa se ne bi desilo. A zašto je stalno braniš? Zato što je ona moja devojka. Pa šta, ja sam ti drugarica sa kojom se poznaješ mnogo godina. To ti više ništa ne znači. I dalje mislim da nisi u pravu. Pa okej, dobro. Čak, jel ideš sa mnom na koncert? Da? Pa odlično, neka njih dvoje onda ostanu kod kuće. Idemo. Koliko je sati? Zaboravio sam da pozovem mamu. Ne razumem. Gdje je njen broj? O, tako ti učiš književnost, zar ne? Visiš na telefonu. Ne mogu da nađem mamin broj. A, tako, verovatno sam ga obrisala. Kako misliš? Si ti normalna uopšte? Pa, slažem se, malo sam preterala. Samo sam brisala tvoje devojke iz imenika. Pa, možda i ona slučajno upala. Si ti normalna? Ti si luda! Kaži mi neko ko je isto lud. Eto, možda taj film da gledamo. Ne, ovaj sam već gledao, nema ništa zanimljivo. O, a šta kažeš na ovaj? O ne, samo ne horor. Ljudi, moramo da razgovaramo. Šta se desilo? Možete li da verujete, obrisala je sve brojeve devojaka iz mog telefona, čak i broj moje mame. Ukratko, bili ste u pravu. Ona je stvarno toksična. Nemoguće je biti s njom, mislim da raskinem. Čak, ostavi tablet, vidim da se ovdje odvija zanimljiviji film. I kad planiraš da pričaš sa njom? Danas. Samo ne znam šta da joj kažem. Samo reci kako jeste. Misliš? Naravno, sa toksičnima poput Leone. Drugačije i ne može. Samo reci istinu i to je to. U redu, pokušat ću. Znači, Leona se danas iseljava iz naše kuće. To su vesti. U čast toga naručit ću svima suši. Ljudi, ne žurite, bolje mi poželite sreću. Srećno, hajde, idi već jedno. Držimo palčeve. Hvala. Ne mogu da verujem da mu konačno došlo do mozga. Da, ja sam u šoku. Dakle, hoćemo li gledati film? Čekaj malo. Nije sad vreme za film. Hajde da sačekamo Arčija. Dobro. Hoćeš papir, kamen, makaze? Hajde. Prvo makaze. Aha. Papir, kamen, makaze. Mogu li? Leona, moram da razgovaram sa tobom. Zar nisi već sve rekao? Molim te, ne prekidaj me. Dobro, pričaj. Ukratko, odlučio sam da raskinemo.
Šta? Razumem da ti je ovo iznenađenje, ali ne mogu više s tobom. Suviše smo različiti. Hoćeš da kažeš da ti mene ostavljaš? Pa... tako ispada. Razumem. Znači, ti me više ne voliš? Leona, ja... Ne prekidaj me. Ja sam sve radila za tebe. Trudila sam se za tebe i zbog naše veze. Sa kojim sam sve momcima odbila. A ti si tek tako odlučio da me ostaviš? E pa ne može, nećeš me se tek tako rešiti. Kako to misliš? Imam kompromitujuće dokaze, snimke na ovom telefonu. O tebi i tvojim prijateljima. Razumeš? Misliš na ono gde zafrkavamo direktora koledža? Da, upravo to. I sutra ću odneti ovaj video direktno direktoru i svo troje ćete biti izbačeni iz koledža. Okej, kako da uradim da direktor ne vidi ovaj video? E pa to je pravo pitanje. E pa da direktor ne vidi ovaj video, samo treba da nastaviš da izlaziš sa mnom. Leona, to nije fair. Aha, a ostaviti svoju devojku koja sve radi za tebe. To je iskreno. U redu. Pristajem. Eto, odlično, dragi. Znala sam da ćeš doneti pravu odluku. A sada izvini, moram da idem. Vidimo se večeras. Šta se dešava tamo? Kako se završava razgovor? Ali su štapići. Drugi štapići. I šta to znači? Da će se boriti štapovima? Čak, tako si smešan. To znači da će u njihovom razgovoru biti prisutni prevara i lukavstvo. Mene ne bi iznenadilo da Leona priča bez prevara i lukavstva. Stani, ti mi smetaš, idi do prozora. Hajde. Dobro. Flora! Leona negde odlazi. Odlično! Znači Archie je ipak pričao sa njom. Brzo idemo do njega. Pa znači, koliko smo shvatili, već si pričao sa Leonom? Jesam. I kako je reagovala na to da je ostavljaš? Ispričaj nam sve detalje. Hoćemo sve da znamo. Nisam je ostavio. Kako to misliš nisi? Zašto? Zato što je počela da me ucenjuje. Rekla da će pokazati direktoru koledža ovaj video sa žurke. Kakva zmija! Ona je rekla da ga je obrisala. Kao što vidiš nije, ali znaš da ako direktor vidi, izbacit će nas iz škole. Da, on je baš strog tip. Ukratko nisam imao izbora, pa sam odlučio da pristanem. O ne, ljudi, shvatate li da moramo nešto da preduzmemo? Nastavit će da nas ucenjuje. Danas hoće da bude sa Archijama, sutra šta? Naterat će ga da joj kupi novi iPhone. I šta ti predlažeš? Samo treba da obrišemo taj video. Ali kako to da uradimo ako ona stalno nosi telefon sa sobom, pogotovo sada? Znači moramo da uzmemo telefon onda kada ga ona ne koristi, a to znači noću. A, to je dobra ideja. Flora, ti si genijalna, bravo! Da, znam. Ali moramo ozbiljno da se pripremimo. Archie, kada se Leona vraća? Rekla je da dolazi uveče. Odlično, znači imamo vremena za pripremu. Hajdemo da se spremimo. Ej, zašto si se tako obukla? Sama si me zamolila da obučem haljin. Ej, zašto si se tako obukla? Sama si mi rekla da obučem to haljin. Pa šta, kasnije sam se predomislila. Kakva haljina? U odelu je utopnje. Zdravo svima. Dugo se nismo videli. O, zašto ste tako neraspoloženi? Vidim da vam je Archie rekao divne vesti. Ali ne brinite, ako budete dobri, nikome neću pokazati ovaj video. Hvala ti, Leona, baš si dobra. Hoćeš da gledaš video sa nama? Ne, toliko sam se umorila u gradu da sada samo želim da legnem i da spavam. Zato me ne uznemiravajte. Dobro, čekamo pola sata pa krećemo. Nadam se da će do tada zaspati. Čekajte ovde. Telefon je tu. Uhvaćeni ste.
Šta ste mislili, da mi ukradete telefon i obrišete video? O, tako ste predvidljivi. Da li si ti vezala telefon za ruku? Da. Pa čak i da ste mi ukrali telefon i obrisali video, to vam ne bi pomoglo. Zašto? Zato što sam ga sačuvala na cloudu i mogu mu pristupiti sa bilo kog uređaja. Šta više, uključila sam automatsko čitavanje. I šta to znači? To znači da u bilo kom trenutku mogu brzo da ga objavim. Direktno na sajtu koledža. Zato idite i ne radite gluposti. Ovog puta vam opraštam. Dobro. Ljudi, mislim da znam kako da obrišemo taj video. Hajde brzo dole, ispričat ću vam. Pa pričaj, koja je tvoja ideja? Čuli ste šta je rekla Leona. Naš video je sačuvan na oblaku, odnosno u skladištu na serveru kojem se pristupa putem interneta. Čak ništa ne razumemo, objasni nam normalnim rečima. Ukratko, možemo da hakujemo mesto gde je sačuvan, gde ona čuva video i da ga obrišemo. Tačno. A možeš li ti to da uradiš? Naravno, ipak sam ja haker. Odlično, onda ne gubimo ni sekundu, idemo. Samo sačekajte. Treba da neko od nas odvuče Leonu, da ništa ne posumnje. Ko će to uraditi? Onda neka Archie to uradi, on je taj koji izlazi sa Leonom. Ne, samo ne ja, odmah ću se odati. Flora, molim te, ti si nam jedina nada. U redu, ona je još uvek gostujuća. Pa, valjda da. Okej, onda ću je ja ometati, a za to vreme vi hakujte taj oblak. Samo požurite što više možete, inače neću dugo izdržati u njenom društvu. Okej. Neverovatno. Mogu li? Šta hoćeš? Htjela sam da se pomirimo, pa da se izvinim za to što smo htjeli da ti uzmemo telefon. Nismo bili u pravu, izvini. O, dobro, neka ti bude. Opraštam. Možda u znak pomirenja da popijemo čaj sa keksom. Rekla sam ti da ne jedem keks. O, zaboravila sam, onda samo čaj. Dobro, hajdemo. I onako mi se više ne spava. Hajde, požuri. Ulazim. Ti sedni za sto, ja ću nam sipati nešto za piće. Mogu da ponudim mojito. Ne pijem to, ali ponekad može. Daj, evo izvoli. Pričaj, kako si? Dobro sam. Jasno. I ja sam dobro. Usput, jesi li izašla sa onim momkom sa koledža? Ne, nisam izašla. Trenutno imam važnih stvari. Tako i treba. Rekla sam ti, on je čudan. Nemoj da srčeš. Kako ide? Uspeva. Izgleda da ostalo još malo. To je to. Uspelo je. Ozbiljno. Ti si genije. 25. Usput, stavio sam i na automatsko učitavanje snimak gde podmeće pacao profesorki u torbu. Znači, ona je to uradila. Zamisli, ni ja to nisam znao. Hajde da idemo, Flora će nas ubiti. Pola koledža sigurno. Slali su mi sveće. Ovolike bukete. Zamisli to. Archie ima sreće sa tobom. I ja mu to kažem. A on je hteo da me ostavi. I još uvek hoću. Šta? Da, i znaš šta, razmislio sam. Ostavljam te. Ne treba mi takva toksična devojka. Ne razumem, vi ste besmrtni ili šta? Jeste li zaboravili šta mogu da vam uradim? Da vas podsjetim, imam automatsko učitavanje. Treba samo da pritisnem jedno dugme i vaš video će biti na sajtu koledža. Pa dobro, pritisni ga. Bolje i to nego da budem sa tobom. Da. A tako, pa možete da potražite novi koledž. Ako vas uopšte negde prime. Baš ste budale. To ćemo još videti. Da, i kako će reagovati profesorka kad sazna da si ti podmetnula pacova u njenu torbu. Ne razumem. Kako vi to znate? Šta? Kako je ovaj video dospeo na sajt koledža? Dakle, sama si ga preuzela iz oblaka. I ko će sada od nas tražiti novi koledž? Ako te uopšte negde prime. Vi ste mi sve upropastili. Mrzim vas. Eto, buberang naše devojke se vratio. A vi ljudi, nemojte tako da radite. I pretplatite se na naš kanal. Svima čao, čao!